standing outside waiting for you. Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam vam moje iskustvo sa grafičkim dizajnom, mojim fakultetom, studiranjem u Milanu. Također postavljali ste mi razna pitanja, sve sam tu bacila u jedan video. Iako sam rekla da ću ovo snimati u junu, iskreno draži mi što to snimam sada jer kao nije mi imalo smisla da izbacim takav video u toku leta. Uglavnom, jako mi čudno izgleda što su ove tufne na posteljini, ja imam ovakvu majicu, ali nema veze, zanemarite, pošto je ovo zaista jedan opušten apsolutno video. Imam ovdje 12 pitanja koje sam vi postavljali, također proći ću kroz to kako izgleda moj fakultet, šta si imam itd. Prva stvar za onaj koji me možda vide prvi put jeste da ja nisam studirala, znači nisam išla u srednju školu za grafički dizajn, već sam išla na IB ili International Baccalaureate, to je internacionalni program na engleskom. Tamo nisam imala nikakav dizajn, imala sam biznis, ekonomiju, naravno sve ostale predmete kako već ide. I što se tiče samog dizajna, crtanja i tako toga, nisam išla na časove. Ako sam ikada uzimala neke časove crtanja, to je bilo dok sam bila bukvalno u vrtiću. I nakon toga ništa nije bilo toga, jer prosto kod nas generalno u Srbiji ne usmeravaju vas, da kažemo, toliko u školama na nešto što je kreativno. I sad ne mogu da kažem da li je sad to loša, dobra stvar. Prosto nigde nisam nešto pretrano vežbala. Na likovnom smo učili istoriju umetnosti i tako dalje, tako da generalno nisam nigde niti crtala, niti sad šta znam. Mada u sklopu mog fakulteta je naravno i svakako morate da znate prosto istoriju. I nije to toliko istorije sad da znate godine ili tako nešto, to zaista nije toliko važno. Naravno da je važno da sad znate, ne znam, u kom trenutku su prešli filmovi iz crno-belih u ove boje. Ili recimo kada su počeli da se radi film sa zvukom, sad konkretno spominjem filmova, ali nema veze možda toga da se štampa u boji recimo. Zanimljivo je to i bitno da ćemo inspiraciju za neke buduće stvari i vidjet ćete koliko su se neki današnji dizajneri. Sad nebitno da li je to model ili nešto, s obzirom da ja stojim iza toga da je grafički dizajn dizajn koji zaista možete raditi šta god želite sa njim. Da li ćete da radite product dizajn kasnije, recimo da dizajnirate konkretno proizvode, ili ćete da pređete u modu ili tako nešto, meni je generalno, makar na mom fakultetu kažem, usmereno na sve strane, tako da zaista možete raditi šta god poželite, posebno danas kada na laptopu kogod crtao ili šta god radio, trebalo bi makar da prenese sve to na laptop, da recimo ako želite napravi katalog ili nešto, mora da postojite neka, da kažemo, digitalna verzija. Sad krećemo s ovim, da kažemo, pitanjima i prvo jeste, zapravo vezano je za izostanke, način studiranja i online nastavu. Što se tiče samog upisivanja, to su me svi pitali, za većinu stranih fakulteta, znači u nekim drugim zemljama koje nisu naše sa Balkana, trebao bi vam motivational letter ili ti pismo, sastav da kažem, u kome pišete zbog čega želite to nešto da upišete, da se bavite time itd. Onda vam treba portfolio koji će biti sačinjeno 10 do 20 vaših najboljih radova koje ste radili. Ne mora to da bude toliko vezano, recimo, za grafički dizajner, u mom portfolio je stajala i fotografija, i recimo neki rad sa staklom i tako neke stvari koje nemaju konkretno veze za grafičkim dizajnom, ali jako je bitno da oni vide šta ste sve radili, recimo ako ste radili negdje u toku leta i slično. Ja se iskreno sad toliko i ne sjećam šta sve trebalo, trebalo je još jedan neki sastav, nešto. Ja sam bila na internacionalnom programu, tako da mi nisu trebali, pošto ima taj upisni, da kažemo, ispit, ima ispit engleskog jezika i tako to. Ja automatski sa internacionalnim programom to nisam morala da radim, jer da biste uopšte upisali taj program morate logično znati engleski. I kada se prođe 4 kruga, čini mi se 5. krug je bio Skype interview, tačnije ako ste iz Italije ili iz Europske unije morate doći na razgovor, ako ste negdje sa Balkana preko Skype imate intervju, pitaju vas razna pitanja. Bila su neka čudna pitanja, sad ne mogu zaista da se prisjećam, ali prvo počnem sa tim što bi se želi da radite u životu, zašto baš taj fakultet itd. Ali onda pređu na neka pitanja kao što su malo onako, da kažem, da testiraju vašu inteligenciju. Onda što se tiče online aspekta, ne postoji, tačnije, kod mene ne postoji da možete online časove i tako to. Jako je bitno da budete prisutni, tačnije, jedino što smete da izostati jeste 10% predavanja. Što je kod mene konkretno, s obzirom da imate, ako imam recimo predmet, ajde da kažemo se zove dizajn, imate ga samo jednom nedeljno, recimo imate samo ponedeljkom od 3 do 6, pošto predavanja traju 3 sata i to je to svakog ponedeljka, imate 2 semestra godišnje, tako da ukupno imate otprilike po predmetu 10 do 15 predavanja. Tako da ako imate 10 predavanja, vi samo sa jednog smete da izostajete, što je, da kažem, malo nezgodno. Sad, da li ste bolesni taj jedan dan, da li ste otputovali negdje ili nešto, imate jednu opciju i zapravo ukupno ima 20%, s tim što tih drugih 10%
jeste u slučajima kao što su recimo neka sahrana, da ste molili dijete u policiju zbog nečega, zbog vađenja boravišta i tako to, ali konkretno prošle godine čini mi se kod mene niko to nije ni koristio, s tim što naravno bilo je ljudi koji su više puta izostajali, to nije strašno, nećete pasti predmet, ali nećete moći da date u tom roku, već se sve prebacuje za septembar i čini mi se plaća 100 ili 150 eura po ispitu. U principu, apsolutno vam se ne isplati kad plaćate fakulteti i sve to, treba da idete na predavanja. Što se tiče samih cena, jer će vratno biti pitanje, ako sam ja rekla da o tome neću da pričam, jer prosto smatram da u 21. veku, kada ukucate tuition fee i naziv fakulteta, bilo koje, u Milano imate Bocconi, Katoliku, moj se zove Instituto Europeo di Design ili ti IED, Marangoni i tako dalje, vidjet ćete cene i svakako imate listirane cene za svaku godinu, znači upisano pošto sve zavisi. Fakulteti u Italiji su generalno od, da kažemo, ne znam da li ima neki za 1000 eura, ali da kažemo, od 1000 eura godišnje do 30.000 eura, sve zavisi, naravno masteri imaju skuplji. Kao što sam rekla što se tiče studiranja, imam dva semestra, kod mene konkretno prošle godine ja sam imala jako puno predmeta, čini mi se 13-14, ne sjećam se tačno. Imala sam jedno 5 ispita u februaru i čini mi se 8 u junu, tačnije 2. jula mi je bio poslednji ispit i vratila sam se ovde. Nisam sigurna za broj predmeta, zaista se ne sjećam. Faks kao takav da je lagan, nije od nas, pošto sad uglavnom su u grupama, da kažemo grafički dizajn na engleskom, pošto imaju također na italijanskom, ja sam izabrala na engleskom, jer prosto ne verujem da ću baš živjeti u Italiji, tako da mnogo mi bolje da završim na engleskom, u slučaju da želim neki master, ne moram samo da gradim konkretno, znači u Italiji, već mogu gde poželim. A što se tiče grupu, uglavnom su predavanja do 20 ljudi, i konkretno kod mene samo nas 5 je uspjelo da da sve ispite na vrijeme i da završi godinu, znači u junu, i da ima pauzu 3 mjeseca. Svi ostali su dolazili u septembru, par njih je ponavilo godinu. I zaista ne mogu da kažem da je fakultet lak, ali ja nisam neko ko sad će ovdje da sedi da vam priča, umiram od učenja i tako to. Da, ali prosto to je nešto što ja jako volim da radim i nije mi problem da, ne znam, sećam se prošle godine, januar i februar, svako jutro, ono do 3-4 ujutru sam za laptopom, radim sve što treba. Ali prosto to je nešto što ja volim i ne mogu da kažem da mi je teško i vodim se onom rečenicom, mislim što je apsolutno kliše, ali kada radite ono što volite, ne radite uopšte. Tako da šta znam, nastavit ćemo dalje. Sljedeće jeste neophodna tehnologija i što se toga tiče zaista za grafički dizajn, morate biti up to date. Naravno, to je jako nezgodno, posebno recimo ja sam ranije koristila Windows laptop i zbog toga sam morala da uzmem MacBook. Nije mogao da bude MacBook Air, već MacBook Pro, jer projekt to je prosto nešto što se koristi, naravno čini mi se da je jeftiniji veliki kompjuter, znači MacBook, ali ja prosto trebam i da nosim na fakultet laptop i sad uzimam ja MacBook Air samo da kucam predavanja i tako to, a kod kuće ovo to mi je bilo suludo, lakše mi je da imam jedan laptop da sve držim na njemu. I to je bilo to od neophodno, da kažem, tehnologije. Dobijete konkretno, makar ja od svog fakulteta sam dobila Photoshop, ceo taj account gdje imam sve programe. Ako ne, inače možete, to se plaća čini mi se 20 eura mjesečno, neki fakulteti to ne daju, ali nam su mi dobili na normalni. I što se tiče tehnologije, ne može niko na fakultetu da dođe da vam kaže morate da platite nebitno 2000-3000 eura laptop, ne, to ne može niko da uradi, ali će vama prosto biti jako teško, s obzirom na to da kod mene na fakultetu konkretno svako ima svoj kompjuter, znači u kojoj kod, da kažem, učionici, da se nalazite, kako se to nazovem, sali. Svako ima to neko mjesto da sedite njegov kompjuter. Jako je nezgodno da se prebacujete sa Windowsa na Mac itd. s obzirom da treba jako brzo da radite, jer prosto radite većinu stvari na laptopu, sve prečice i tako to. Koliko dugo studiram i koliko traje faks? Što se tiče mene, kreće obično oko 1. oktobra i završava se prve nedelje jula. Naravno, u slučaju da date sve ispite, ako ne, onda vam fakultet kreće 1. septembra, čini mi se tako da imate ceo septembar da položite te ostale ispite koje, rekla sam, već plaćate. Što se tiče toga koliko traje, traje 3 godine, to je najnormalnija fakultetska diploma u Evropi. Poslije toga, ako želite, možete raditi master i ne morate kako god, znači vaša želja, apsolutno. Bilo je pitanje o kojim programima radim, konkretno radim u svim Adobe Creative, znači imam kao Adobe Creative Cloud i radim u programima kao što su InDesign, Illustrator, Photoshop, ne znam, Lightroom koristimo i tako svašta nešto. Kakva su predavanja? Sve zavisi. Recimo imam predavanja koja su mi bila apsolutno preteška prošle godine i to je baš jako malo nas, eto nas 5 devojaka prošlo, da kažem, prošle godine. Inače da, jednako nam je, čini mi se da ima 10, kako kažem, muškaraca, momaka, kako god, i nas 10 devojaka.
tim što je prošle godine, čini mi se, dva dečka su odustala i dve devojke, tako da opet se izjednačilo, znači dva dečka su nova došla. U svakom slučaju, kakva su predavanja, zavisi. Prošle godine meni je bilo preteško, imala sam Art Semiotics, što vam je otprilike neka, ne znam ni ja sama, psihologija, sociologija, nešto pomešano, jako su teška predavanja i jako teško da neko ko apsolutno nije tečno u engleskom i zna dosta, da kažemo, termine i tako to razume. I pored toga, svakog semestra imam neku istoriju umetnosti, recimo u prvom sam imala History of Contemporary Art, onda sam imala istoriju propagande tokom ratova, tačnije kako je, da kažem, izgledao današnji marketing, posteri i sve što se dešavalo, kako su se političari reklamirali, promovisali kako god tokom prvog i drugog svjetskog rata. Sada trenutno imam istoriju, kako sad ne mogu to da zovem bioskop, ali History of Cinema, uglavnom i filmova i svašta nešto. I u drugom semestru, joj nemam pojma, ali isto imam neku istoriju. To su malo teški predmeti u smislu da učite knjige koje imaju po 1000 i po strana, ali ne znam, nekako opet zanimljivo mi je i drago mi je što to konačno učim, što to nije 5 rečenica koje ste učili u osnovnoj i srednjoj školi o umetnosti, a onda učili neke silne godine koje vam u životu neće trebati, ali dobro. Ono što je jako bitno kod svih predavanja jeste da vam je sve usmereno na ono što će vam trebati u životu. Znači, vi sad nećete učiti sociologiju koja je vezana za medicinu ili tako nešto, vi ćete učiti konkretno mi što radimo iz sociologije. Vezano je dosta za marketing, za način na koji ljudi reaguju, recimo na reklame, na dizajn, da li istu stvar mogu ljudi da razumiju koji žive u Evropi, u Americi, u Aziji i slično. Iako je zanimljivo, opet malo nezgodno, opet imate terminologiju, učite dosta i zavisi, kod nekih profesora imate knjige, kod nekih prezentacije, kod nekih imate oba. Meni se uglavnom upali ti profesori koji imaju sve živo, ali ne znam, ja sam se stvarno pronašla na ovom fakultetu, najveći sam mogući štreber tamo, sedim u prvoj klupi, najveći, kako kažem, noćna mora svih studenta sam ja, verovatno, sve domaće na vreme radim i to, ali prosto nekako volim, eto, ne znam. I što se tiče samih profesora, svi su apsolutno profesionalci, zbog toga sam najviše i odabrala ovaj fakultet. Recimo, ove godine imam predmet koji se zove printing ili ti štampanje, iako to deluje kao, da kažemo, glup predmet, predajem i profesor koji je zaista odličan, koji radi u Versaceu već 15 godina i koji za Versace konkretno radi sve kataloge, sve što ikada izađe u štampanom formatu, bilo to pozivnice za eventove, radi neke narukvice, svašta nešto, i to je toliko zanimljivo, jako dobro da dobijete, da kažemo, insight, ili te dobijete kako to izgleda zapravo raditi sa velikim firmama, jer jednog dana ako se opredelite za grafički dizajn, konkretno recimo tu štampanu formu ili tako nešto, jako je bitno da čujete realne priče. Ne da vam sad neko priča neke bajke kako će, šta će biti, već da shvatite neku pravu poentu. Imam naravno i biznis i tako neke predmete koji prosto će vam pomoći da kasnije možete prodati svoj dizajn, da tako kažemo. Sad što se tiče konkretno ostalih predavanja, ne znam, imam profesora prošle godine koji radi u Mercedesu, ne znam, sad ne mogu konkretno se setim, da, jedan radi u Suzuki-u, prošle godine nam je predavao Design Methods, ove godine imamo fotografiju i bit će nam fotograf koji slika za Vogue, tako da zaista, ko zna što sam sve propustila, ko je profesor, iskreno ne mogu ni da se setim pola, ali to su mi nekako najupečatljivije stvari i također fakultet je povezan sa svima, recimo sad konkretno ima preko 10-15 takmičenja na kojem učestvuje fakultet, preko čega vi možete osvojiti i novčane nagrade, ovako inače, povezuju vas sa brendovima, svašta nešto sada ne davim. I također želim da kažem da neću sedim ovdje da preporučujem svoj fakultet, to ne radim zato što smatram da nije za svakoga, ali možda su ovo neke stvari koje treba da pogledate pre nego što upisujete fakultet. Opet pričamo o nečemu što je drugačije, znači što je umetnička strana. Za sve ostalo, ja sam također pre ovoga želela prvo da upišem biznis, ekonomiju, svašta nešto, ali sam shvatila da od generacije, od 100 ljudi, njih 50 će upisati ekonomiju ili biznis, recimo 35 političke nauke ili nešto tog tipa, i 10 njih će se podeliti na, recimo, medicinu, mašinski fakultet, sa nesećam više ni ja što imam u Beogradu, i tu će otprilike ostati 5 ljudi koji možda neko neće upisati fakultet, ali od 100, 1 do 2 će maksimum upisati nešto što ima veze sa dizajnom ili umetnošću. Tako da sam odlučila da to konkretno ne završavam, već to upišem grafički dizajn, i zaista se nisam pokajala, iako sam srećna zbog toga što sam ovo upisala. Šta tačno možeš raditi sa tim poslom, pošto ne znam koliko se isplati to studirati kada se grafičkim dizajnom bavi ljudi koji završe neki kurs od par mjeseci? To je vaše pitanje.
E sad, što možeš tačno da radiš, to sve zavisi od osobe za osobe. Može da ne završiš ništa i da radiš u najboljoj firmi na svetu, da zarađuješ ne znam neki novac. Sve zavisi ko je kakav, ko se koliko snađe i slično. I zaista ocene na kraju dana, na kraju svega, evo da me pitate šta sam ja sad imala iz matematike u srednjoj školi, da li vama znači, to jest nekome kod kog ću ja da radim, da li sam imala četvorku ili peticu, ili da li sam bila Vukovac u osnovnoj školi. Tu se pre svega radi o navikama, da li ste radna osoba, da li ćete sve svoje projekte doneti na vrijeme, da li ćete završiti, da li ste odgovorni itd. Tako da, eto, ja se trudim naravno na fakultetu da imam najbolje ocene, ali to ništa neće promijeniti da li ćete sutra negdje raditi ili ćete prosto završiti kurs. Sve zavisi koliko radite i ok, mogu kažem da je talent neka početna stvar, morate imati osjećaj za lepo i za dizajn, jer prosto baviti se nečim što je kreativno i što ne može neko ko nema oko da te stvari koje baš nema. Mislim da je to malo teško naučiti, naravno sve može se nauči kao i uvek. Kad me konkretno pitate šta neko dobije kursom, šta neko dobije fakultetom, ne znam, ja sam toliko dobila više iskustava i svega toga što su mi profesori preneli, generalno ljudi koji su zaposleni na fakultetu, pošto dobijate svog mentora i osobu koju uvek tu, znači šta god vam treba, sad ne znam kako to se uopšte zove na srpskom. Tako da li se isplati ili ne, ko želi da investira u sebe, u svoju neku budućnost i tako to, može da završi fakultet, ko prosto nema vremena, nema novca ili nešto, završiti kurs odlične stvari, jer ovo je stvar koju možete raditi od kuće kad vi želite, naravno sve zavisi opet koliko radite. I neki će reći da nema posla i tako to, možda nema, možda se neko ne trudi dovoljno, jer prosto postoje sajtovi kao što su Fiverr, znači Fiverr, rekla sam, znači bukvalno sam ima dva na kraju, da možete se prijaviti da radite neke poslove. I uvek možete kažete da nema posla, opet možete ga naći, prosto zavisi do vas koliko ste snalažljivi i tako dalje. Tako da šta znam, bolje završiti išta nego ništa. Da li sam polagala neke ispite i šta se sve traži oko upisa, već sam rekla. Naravno oko vize to je, znači ja ne znam, 3 miliona papira sam vadjala svake godine, isti problem, ali dobro. Koju srednju školu treba završiti? Mislim, ne znam, jer kod mene su konkretno stavili limit i primili su jednu osobu iz Srbije, jednu osobu iz Egipta, jednu recimo Tenzin je došla, kako da računam sad, Tibet, Indija. Ne znam, s različitih mjesta, iz Turske su imali su limit 7 osoba, zavisi kako koje godine to naprave, jer prosto internacionalni fakultet je i nije poenta da u jednom sad, znači grafički dizajn na engleska godina, sljedeće godine bude 20 Kineza, već je poenta da tu bude neka mešavina i da se svake, da kažemo, zemlje nađe najbolja osoba. Tako da ne znam koliko su neotvoreni po tom pitanju, ali nevezano od mog fakulteta zaista, mislim da i kod nas ima dobrih fakulteta za grafički dizajn. Ja delim konkretno ovo mišljenje jer je vas zaista zanimalo. Šta planiram posle fakulteta, zaista ne znam. Profesori doduše na mom fakultetu preporučuju da ne završavam nikakav master, da ne trošim tih godinu dana ili dve, već da se posvetim tome da radim. Da li ću zaposliti negde u Italiji ili ću se prosto vratiti u Beograd i raditi skroz nešto levo, samo snimati za YouTube ili nešto, to je prosto moja želja. Ali neko njihov savjet je da se tehnologija, da se svijet toliko brzo menja, da nekako ako ti se prođe neka dobra prilika, nemoj da ostaješ na masteru, već radi to nešto drugo, jer imaš vremena kasnije, pošto je 3 godine fakultet, imate vremena i kasnije da upišete master ako želite. Koje predmete imaš, otprilike sam rekla, imam sad ovdje neke da kažemo, da pokažem jedan ili dva, da kažemo, projekta. Prošle godine sam imala percepciju, mislim zove se Perception Theory, uglavnom predavanje, ovo se skroz zeznula, ali pokazat ću vam prilike o čemu se radi. Uglavnom svi ispiti su mi napravljeni na bazi i projekta i teorije. Recimo, ne znam, iz ove percepcije sam imala, čudno mi zovem percepcije, ali perception theory, čim si imala sam, da kažemo, 8 projekata i ovo je bio jedan od ono najjednostavnijih, a opet dosta mi nije umjela ovo da uradi. Na ovo sam sela, tako da neće raditi, ali poenta je kako vam ovo izgleda, znači kada vam ja ovako pokazujem. Ajde, probat ćemo kako vam ovo izgleda ovako kada pokazujem, čini mi se da vidite otprilike. Kao pomera se, javama se čini da su to vrata, a pogledajte kako ovo izgleda. Kao male piramide. Čini mi se da sam ovo na kraju za konačni rad nosila. Tako da, evo ga, pogledajte kako izgleda. Ne znam, meni je ovo jako cool, point je u tome da kad stojite i kada ja ovo pomaram, vi vidite kao da je ovo bijelo onako daleko, a zapravo se radi o ovome. Mislim, to je jedan, da kažem, od projekata. Ovo mi je bio test projekat, da vidim kako će da izgleda, mada na ovom crnom baš dobro radi. I onda sam uradila u boji. A druga stvar, tačnije nešto mi je bilo deo ispita drugog predmeta, jeste publishing design, gdje je svako pravio svoj časopis i apsolutno ako ovaj časopis negdje vidite na trafici, mislim, nećete ga vidjeti, ali izgledalo bi on kao pravi časopis i verovali ne,
Na štampanje ovog časopisa je potrošeno 120 eura. Ja inače uopšte nisam znala da je toliko skupo štampati nešto, ali vremenom sam naučila da toliko postoji stvari koje zapravo ne znamo i onako deluju nam kao normalno odštampati nešto i tako to, zapravo iskroz drugačije, ali uglavnom ovo je bio moj magazin. Influence, fashion magazine, ja sam odlučila da to bude fashion, svako ima neku različitu temu. Hvala Bogu, ja sam se prva javila za fashion pa sam to dobila. Sad ovdje imaju također flyeri koji su pravljeni kao za prvi, da kažemo, magazin, kao kada on izlazi. Unutra ima sad svašta nešto. Sad prosto da ne ulazim, pravi su ovi svi članci, normalno su sve slike vezane za modu i tako to. Pozadi je kao ova reklama. Meni je ovo toliko cool i bukvalno ja bi sad uzela sama da pravim svoj magazin. Pogledajte kakve su ovo slike inače. Ali kažem vam, potrošeno su 20 eura da bi se ovo ištampalo, izgledalo ovako, da bi se zalepile ove ivice i tako to. Ali jako zanimljivo iskustvo i sada me neko pita, naravno znala bih da napravim ceo magazin. Tako da, eto, to su dva neka projekta koja su mi tu blizu, većina stvari mi je ostala na fakultetu prosto kada sam davala ispite. I još ste me pitali da li je teško i koliko se uči, kako se postižeš. Zaista prošle godine nisam nigdje izlazila po Milanu, nisam se vidjela sa društvom, kad neko dođe naravno da vikendom i to. U toku nedelje sam učila bukvalno po ceo dan i snimala vide, to mi je bila za animacija. I relativno sam često dolazila u Beograd, mislim na mjesec dana, 8 puta sam došla. Ukupno čini mi se 8 ili 9, ne sjećam se tačno, ali baš sam često dolazila iskreno u Beograd. Ali pored toga u toku nedelje zaista dosta ljudi izlazi i svi vole da odu negdje na piće. To ja sam se iskreno trudila da sam da uspijem sve da snimim i također da učim, jer je toliko bilo projekata i toliko nekih sitnih stvari od toga da uradite prednju i pozadi stranu za neku knjigu ili tako nešto, što ovo su prosto fakulteti na kojima je jako bitno budete kreativni, tako da pre toga treba da sednete da istražite sve, posebno neko kao ja ko nije išao ranije niti na crtanje niti na bilo kakav dizajn. I također da, što se tiče samog crtanja konkretno rukom i to, ne crtamo, jesmo crtali što se tiče perception theory, imali smo color, sad ne znam gdje mi je to tačno, ali da kažemo color book se zove, knjiga boja koja, recimo, to bi mi bilo, to je zanimljivo uopšte čuti jer ja nisam znala ranije da se to pravi. Kada aviokompanija pravi svoj brand, prvo odluče neke boje koje će koristiti i onda na osnovu tih boja traže materijale gdje će šta moći da koriste. I onda kad napravite tu cijelu knjigu, treba da odlučite, recimo, u avionu, pošto konkretno je vezano za aviokompaniju, gdje će ti materijali da idu, šta će ići na sedišta, šta će ići vamo tamo. I onda kad pogledate, to je jedna osoba, da li se sad to zove, da kažemo, dizajn interijera ili šta god, mislim, dizajn aviona. Ta osoba treba da pogodi, znači, od samih boja do samog da li je to uopšte moguće, da traži materijale i slično. Tako da, eto, to je nešto jako zanimljivo što smo prošle godine radili. Pored toga sam imala ilustrator i Photoshop kao predmete. Domaće zadatke non stop, znači katastrofa živa. I kao što znate, ja sam uglavnom pokazivala u vlogovima kako šta ono uspijem da uradim, jer ne mogu baš da pokazujem sve, naučila sam se, vala, ako ste gledali ono video kako mi drugarica ukrala rad. Tako da dosta stvari ne pokazujem i samo ove magazine ću pokazivati unutra. Jer ima nekih mojih stvari, mog nekog dizajna, ilustracija i to koje ne želim da odu negdje, jer uvijek neko to može da iskopira od vas, a možda sutradan mogu za nešto drugo da iskoristim. Tako da, eto, bukvalno sušila su mi se usta. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da niste crkli što je ovdje jedan ovaj dezen. Ali ova šara ovdje, ova, znači ja ću pogledati koliko je sve šareno. Uglavnom, hvala vam puno, nadam se da ste uživali ovom videu i vidimo se uskoro. Ćao! I got this picture in my closet.